Spremi se za maksi popuste. Prati nove akcije svake nedelje. Sladole Deleze Mix Štapić 299. Somersby više vrsta 117. Krem Nutella 299. A iz maksi mesare izdvajamo pileće meso grill kilogram 249. Tako dobro, tako maksi. Moj Maxi aplikacija nagrađuje svoje verne korisnike i od sada nudi preko 50 atraktivnih proizvoda na akciji svake nedelje.